Jasmine Jokić, Jasmine, šta ti je to proizvodiš, radiš, gradiš, šta je to? Gradim kamen, sve od kamen. E šta će sad to biti što smo sad... Ovo je pecara. Pecara? I to je sad tvoje, to što ti je taj crteško napravio, kako što ti kažeš? Ovo je moje sve izgledali. To što ti, evo da. Listo je, sve što ko mora zamisliti od kamene, ja izvedim. Jel da je? Znači, što ko poželi da se uradi, to će Jasmin Okić da uradi. Od kamena? Od kamena. Grožđe, loze, po kućama, po fasadama, po... Medo Okić. Jeste. Medo, ovo što ti je ovdje za unuku napravio kućicu. I kogod ima unuk, nek se javi kod mene. A ja. A mora i unuk. A za ovakve kućice da radiš? Sve proizvodim. Super. Proljeće. Počeli. Proljetni radovi. Ovdje će to radilište. Neka ptica, prije nije neka druga. Verant, ovaj. Izvrtla. Crimuža. Ja nemam, potpuno je u mačku, narod bere. Šuma puna naroda. Narod bere vitamine. Neki od ove raje. Odmah jedu, vidiš ti, ja sam tu. Šta hoš ti sad? Da mi se onaj, da mi onaj hođić pogleda, e tako. Šta hoš od nas? Igaj, sa sučancama. Ja od ove stari ljudi hoćeš jesti, od tako izmućeš. Neku pol. Danas je četvrtak i odmah u ranu zoru ovi stari mene zaprkavaju. Četvrtak koji danas? 23. 23. Šta ovaj naučio? Mart. 2017. Vako malo ukoš. Malo tu dola je druga, možda naša. Ja uvario pa glame, pa glednio malo primjerivo. Pa hoć nešto. Zato da se potekla. Neka malo kad ulazi rubam. Četvrta prati. Odmene. Znaš ti od koga će ruzi? Moje žene jedna je dole. A jel došla? Prošle godine neće, nego će vrati kolege. Jel to ti prodaješ taj bicikl? Ja.
Jednoj ženi je pozilo. Doktor je Škerić izuzetno brzo došao. Sve pohvale doktor Škerić. Ne znam ja.